akcije je organizovala naša lepa koleginica Marija Lazić, a pomogao joj je Ane Janković. Ne znam ja uvek izlazim, ne čekaj me draga biće, čitaj neku knjigu onda spavaj, ne gledaj me tako jel ti ja. Moja žena futbol ne voli, moja žena futbol ne voli, a ja ženo čekam tebi dan. Jer je futbol meni potreban. Celog meseca sam radio, imam prava i da poludim. Ljudi ćeš se, al obećavam, poljubćem ću kad se probudim.